Emisija Šetim i pričam ovoga puta posvećuje vreme za jedan sjajan vikend ovde u Kulturnom centru u Jagodini. Marija Milićević je PR Kulturnog centra. Marija, danas je četvrtak, međutim već sutra nas očekuje nešto zaista lepo. Tako je, nastavljamo sa manifestacijom Jagodinsko kulturno leto koja ove godine slavi značajan jubilej, dakle svoj 20. rođendan. Od samog početka organizator je Kulturni centar Svetozar Marković, a pokrovitelj je Skupština grada Jagodine. I dakle, ne samo što nastavljamo, nego nastavljamo narodski rečeno punom parom, jer ćemo ove godine raditi na tri lokacije, ali nešto više o tome u sledećem prilogu. Što se narednog vikenda tiče i što se tiče kulturnog centra, za nas će ovaj vikend početi u petak od 21 sat. Naime, na platovu ispred kulturnog centra prisustvovaćemo jednoj divnoj muzičko-poetskoj večeri. Već sam ranije rekla da će, sigurna sam, to stvoriti osjećaj kao da smo negde na obali mora. Za to će se pobrinuti Marko Milošević i Boris Režak. Interesovanje je bilo nezapamćeno za ovaj događaj i sigurna sam da će bašta koja se nalazi iza naših leđa biti ispunjena do poslednjeg mesta, a verujem i da će ulica biti zauzeta. Super što je, sjajno što je zatvorena trenutno. To je što se tiče petka. U subotu će u izletištu Potok biti održana dečija predstava pod nazivom Markova čarobna avantura, koju će izvesti Teatrić iz Beograda. Početak je u 19 sati. Trudimo se da to bude što ranije, kako bi bilo to vreme početka predstave prilagođeno našim najmlađim sugrađanima. A nedelja je, već smo ranije pričali o tome da se zaista trudimo da zadovoljimo svačiji ukus, obzirom na to da je džep već zadovoljen, budući da je sve besplatno, jel? Da u nedelju nas očekuje gudački kvartet Intermeco iz Beograda. Reč je o četiri divne dame koje će svirati filmsku muziku, domaći pop, najpopularnije evergreen hitove, tako da bih zaista pozvala sve zainteresovane da u nedelju budu deo ove... Dakle, ovaj vikend za svakoga po nešto. Tako je, za svakoga po nešto. To nam je imperativ svake godine, a naročito godine kada se slave jubilej. Tako da sigurna sam da će svako biti zadovoljan programom koji će se odvijati u okviru manifestacije Jagodinskog kulturnog leta. Konkretno za Borisa i za Marka, šta je potrebno? Samo rezervacija, ulaz je besplatan. Potrebno je lepo raspoloženje, pre svega. Naravno da je ulaz besplatan, kao što rekao, potrebna je rezervacija, međutim ja moram... Ja mislim da već imam informacije, konkretno Peca Mitić mi je rekao da se traži mesto više, da su već gotovo... Upravo to sam htela da kažem, ne znam da li je nažalost ili na sreću, ali već su sve sa rezervacijama je završeno, da tako kažem, zato što je tog trenutka kada smo objavili reklamu, tog trenutka su telefoni zvonili neprestano i svi su rezervisali svoja mesta, ali kao što rekoh, zatvorena je ulica iza nas i eto, čak ni onima koji budu stajali neće pasti teško, sigurno sam. Od 21 sat sutra, to je ono što je najbliže što nas čeka. Marija, hvala ti lepo i vidimo se početkom sledeće nedelje. Vidimo se.